Irena Stević, Insider produkcija, pitanje za premijerku. S obzirom na to da su svi odbili da u intervju za Insider odgovore na pitanja o privatizaciji Galenike, koristim ovu priliku da vam postavim neka od ključnih. Zbog čega u javnom pozivu nije naveden podatak smanjenog negativnog kapitala? Po svim informacijama koje ja imam, vi ste od Ministarstva privrede u nekoliko navrata dobijali sve odgovore. To što su oni odbijali da govore za Insider u smislu snimka, ne znači da niste dobili informacije. Dakle, to dobili nije... ste informacije. Neke. Ja mogu još jednom da proverim od Ministarstva privrede da li su vam poslane informacije ili nisu. Ali Galenika je tako samo jedna... Samo ja moram da odreagujem na ovo zato što se uporno ponavlja netačna informacija. Dakle, nije isto intervju i pisani odgovor iz razloga što mi imamo posle tog jednog odgovora jako puno podpitanja. Dakle, nisu ni kompletni, niti do kraja jasni. Izvinite, izvolite. Dakle, Galenika je svakako jedna uspešna priča, tako da nemamo nikakav razlog da krijemo bilo kakvu informaciju. Galenika je bila jedna od onih firmi koje su bile čisti gubitaši. Protiv ljudi koji su vodili Galeniku su vođene i pravne radnje, oni su procesuirani, neki su i osuđeni. Nepravosnažno. Dakle, Galenika je svakako priča koja je jedna od onih priča zašto u državnom vlasništvu ili u javnom vlasništvu ne bi trebale da se nalaze takve kompanije, zato što država nema ništa sa njim. Ali vi niste meni odgovorili na pitanje. To je, tender je bio transparentan, imali smo nekoliko učesnika, dobila je apsolutno najbolja ponuda. Bio je jedan na kraju ponuđač, to pod jedan. Ja sam vam postavila pitanje, zašto u javnom pozivu nije naveden podatak nakon konverzije duga, pre raspisivanja javnog poziva, o čemu je vlada obaveštena? Negativan kapital je dramatično smanjen nakon konverzije. Moje pitanje je zašto nije naveden tačan iznos nakon konverzije u javnom pozivu? Sigurna sam da ćete dobiti tu. Ako već niste, dobit ćete informaciju Ministarstva privrede. Dakle, ovo je uspešna priča, ja sam ponosna na tu priču, ne samo zbog uspešne privatizacije, nego zato što je jasan signal da država izlazi iz preduzeća u kojima nije ni trebala da bude na prvom mestu, a u kojima je bila samo zato što su neki ranije, samo zato što su neki u ranijim vlastima držali takva preduzeća da bi izvlačili novac za partijske funkcionere i za političke stranke.